Naočare za sunce ili šeširi i sutra će biti neophodni. U većem delu zemlje pretežno sunčano, ali stanovnici centralne Srbije morat će da drže i kišobrane pri ruci. Tamo se tokom dana očekuju pljuskovi koji će malo osvežiti te krajeve, pa će najviša dnevna temperatura biti 27 stepeni, dok se u Vojvodini očekuje 31 stepen. Sunce će obeležiti sredu i u pokrajini, a pljuskovi su mogući sredinom dana u Sremu. Duvaće severni i severozapadni vetar slabog intenziteta. U drugom delu sedmice vreme bez bitnih promena. Biće pretežno sunčano, a ponegde se očekuju kratkotrajni pljuskovi. Početkom sedmice temperatura je bila izdržljiva, ali se za vikend pripremite za vrućine.